Neću uopšte, hoću mir do kraja realitija. Hoću normalno funkcionisanje. Hoću da, naravno, komentaršiš slobodno, sve mene to ne interesuje, šta ti teme stvarno zanimaju i to. Znači, moj ti savjet ne vrijeđa, ljude i ne psuje. Da, ne psuje, ne to ne radi. A ovo ti svoje slobodno, ja svoje furam, razumiješ? Šta svoje, ideš kod toga da hvataš na sise? To je bilo. I to što stiču pitanja, ovo, ono, znaš, vjeruj, ja sam vrlo realan. Ništa ti ne pričaj, ovako, onako, ti znaš svoje što ti ja kažem i kako da radiš i kako da se ponašaš. A to će li neko reći, duše, sreće, hoće li neko nama određivati, hoćemo mi praviti svadbu i da li ćemo praviti to mi... 100 km još do... A ti ne bih htjela svadbu sa mnom? Kad bi sve bilo u redu? Vjeruj da je to nešto posljednje. Trebam razmišljati ti i ja. Vjeruj. Posljednje. To... Znaš šta trebaš ti uraditi do svadbe? I kakve stvari sami ja trebam ispraviti kod sebe i ti kod sebe? Pa te je nemoguće da se ti ponašaš tako. To je nemoguće. Nemoguće. A ja ću svaki put reći gdje uviđam to. Svaki put ću reći. Mislim, daj Bože, ako je to... Vidi, možda je Bog ovako i htio da se sve desi između nas. Možda baš zato što ne možemo funkcionisati ti i ja u ljubavnom odnosu. Možda mi nismo nikad ni trebali biti u ljubavnom odnosu. To je bilo najbolje da nismo bili nikad. Da smo bili drugovi, da smo se zezali i spadali. Mi bi jako dobro bili prijatelji. Ja sam siguran u to. Ali eto, bilo je šta je bilo i ne možemo mi sad protiv tog. I nenormalno je sad da mi ovdje gumimo najbolje prijatelje. Ali, isto tako, mislim, moraš shvatiti da je nebulozno da ulazimo u bilo kakav ljubavni odnos. Pri tom sve ovo još i friško, i sa mnom situaciju, i sve i s njim, i to. Normalno se ponašaj, nemoj me ništa previše ispitivati. Nemoj shvatati ništa kao... Ko ti je bio drug, ko ti je bio prijatelj, ko ti je znao, sve fino...